Da li postoji lijek protiv hrkanja? Ne znam, nemam pojma. Protiv hrkanja? Pa, kako sam čuo da postoji, ali ja ne hrčem, pa me baš toliko puno to i ne interesuje. Ja mislim da postoji. Koji je to? Ne znam, kako sam, ja čuo sam da ima. Hvala. Ne znam, možda. Plastična operacija ili nešto. Moguće. Hvala. Ne znam. Ćao. Lijek protiv hrkanja. Ne znam, nisam to nikad ni pitala, ni... Ja mislim da postoji nešto. Da li postoji lijek protiv hrkanja, što mislite? Da. Koji? A joj, ne znam kako se zove, ali znam da postoji. Baš sam gledao neki na reklamu na TV-u. Kako sam, ne znam, ima stavi neka, ne znam, glavno znam da ima, gledao sam reklamu, ali nisam, to kako se zove? Ne znam, stvarno. To ne znamo, Boga mi. Kako se boriti s tim, šta mislite? Jedino ako ljekari ne poznaju tu je taj metod, mi... Mi ne znamo, a volila bi znati, ali imam stvarno probleme sa hrkanjem i neko krkeljanjem u grlu, eto.